Nastavljamo dalje, a prethodno da pogledamo u svetlu svega ovoga što smo govorili, izjavu predsjednika Aleksandra Vučića o tome kakva su vremena pred državom Srbijom, a onda se posle toga vraćamo u Infostudio sa novom temom i novim gostima. Pred nama nisu laka vremena, sudbonosna vremena i za Evropu i za svet. Mi moramo da ujedinimo sve snage svih ljudi koji žele dobro Srbiji, bez obzira na njihova neuvek istovetna mišljenja po različitim pitanjima, i to je moj pokušaj da pronađemo najbolji odgovor za sve one koji bi iz polja i iznutra i na svaki drugi način da sruše Srbiju. Više ću o tome u narednim danima. Što se tiče ovog drugog pitanja, video sam to, poslali su mi baš pre nego što sam stigao u Niš. Sad, kako da vam kažem, s jedne strane neko bi rekao žalosno da sad spaljujete neke ljude tamo, njihove lutke. Ja da vam pravo kažem, nisam bio nesrećan posebno. Uvijek mi se čini da pravilno izaberu. Bio bih ljubomoran i zavideo bih da je bio neko drugi od Srba. Ovako, kad znam da su mi spaljivali kuće, crkvu, odakle je moj otac i sve drugo, šta fali, sitnica je da spale neku lutku, ništa posebno. Oni su tamo lepo napisali, tamo kod onog svog, u tim svojim hrvatskim novinama, kaže, tradicionalna događanja u Kaštelima, valjda. Kod njih je tradicionalno da spaljuju, tako da želim im uspjeh i u budućnosti. Sve što mogu da spaljuju su lutke. Nemam nikakav drugi problem, a možete da mislite, samo da budem sad malo ozbiljan, možete da mislite, iako da budem, ovako da vam kažem, siguran sam ja da je moj otac ponosan. Da im njegov sin bude najveći problem, a njemu ubili oca, dedu i ne znam koga sve, sigurno je ponosan. A ja neću da vam kukam zbog toga, da vam kažem da mi je mnogo krivo što su baš mene izabrali, da budem sasvim iskren. A da smo mi to, ne daj Bože, uradili nekom od njihovih, cijela Evropa bi nam se na kičmu nakačila, morali bi pola Srbije da pohapsimo i da odgovara zbog tih lutaka, ali šta da radite, to su vam ti dvojni standardi, ništa posebno. Nek spaljuju lutke, nek se igraju malo i mnogo su jaki, čestitam im na tome. Sad nastavljamo sličnu temu, u istom smo negde delu koji se tiče vojske, ali iz jednog malo drugačijeg ugla. Dakle, sada govorimo o tom vraćanju obaveznog vojnog roka u Srbiju. To je podiglo zaista veliku prašinu na nekoliko frontova. Počelo je da se politizuje. Znate kako uvek krenu priče sa time da se mi spremamo za neki oružani sukob, ne daj Bože rat. Pa takve priče uvek, naravno, i ono što smo sa ministrom govorili, krenu i kada Srbija krene da nabavlja naoružanje i novu opremu. Ali šta znači za Srbiju vraćanje obaveznog vojnog roka? Koliko je to dobro i za naše društvo i za našu državu u sklopu svih onih okolnosti koje su sada, uslovno govoreći, na terenu Evrope, ali i sveta? E, o tome razgovaram sa mojim gostima u studiju. Gospodin Stevanović, Milan Stevanović Piksel, stručnjak za medijsku kampanju, za izborne procese, i gospodin Dragan Vasiljković iz Fondacije Kapetan Dragan. Hvala vam puno što ste moji gosti. I da krenemo od vas, gospodin Stevanoviću, šta za vas znači vraćanje obaveznog vojnog roka u Srbiju? Pa mislim da je to jedna odlična ideja. Naša zemlja se nalazi na jednom trusnom području. I sad ako neko kaže zašto mi to radimo, da li se mi spremamo za rat? Ne, mi kao ozbiljni ljudi možemo da napravimo paralelu. Kada smo mi pre 30-50 godina gradili atomska skloništa i gradili skloništa u Beogradu, ja sam onako naivno smatrao zašto mi to radimo. Da li se pripremamo za rat? Šta? Tek 99. sam shvatio koliko to znači kad neko, pogotovo na prostoru Balkana, tako nešto uradi. Ja sam bio u vremenu kad je obavezan bio redovni vojni rok i oslužio sam ga. Imali smo još jednu stvar, da mi koji smo išli na fakultete, mi smo, da ne bi ostali uskraćeni makar za neku osnovnu vojnu obuku, išli 15 dana u toku leta. Mislim da je to bila odlična ideja da se upoznamo s tim. I ne govorim samo iz bezbednostnog razloga, više govorim iz nekog sociološkog razloga kao roditelj.
imam decu koja su sad u tim godinama. Mislim da nije loše za njih, zato što kad dođete na usluženje ne toliko dugačkog vojnog roka, vi krećete od nule. Nije bitno iz koje ste porodice, kako ste maženi i paženi. Morate da se probudite ujutru, morate da namestite krevet, morate da poslušate onog. Postoji neki rad, red i disciplina. Pogotovo ako to traje 4 meseca i dobit ćete možda neko znanje koje će vam u životu pomoći. S druge strane, nije samo bezbednosno, nego, ne daj Bože da se desi bilo kakva katastrofa u zemlji, ne bi loše bilo da svi naše generacije mladih imaju neko znanje u tom polju. Još nešto mi recite, zbog čega onda ova ovolika politizacija te teme i prebacivanje lopte na nešto što niko nije pomenuo? Dakle, Srbija se ne sprema ni za kakav rat, Srbija se ne sprema ni za kakav oružani sukob. Mi prosto radimo nešto što mnoge evropske i svetske zemlje, baš sam pričao sa ministrom Vučevićem o tome, koje su čak i u top 5 i po naoružanju i po ekonomiji. Dakle, ništa to novo nije. Zbog čega ta vrsta politizacije sada? U Srbiji su svi izbori istorijski, a sva pitanja postaju politička. Čak mislim da ljudi iz opozicije i oni koji politizuju ovo pitanje intimno potpuno se slažu sa ovim, jer se mi privatno i viđamo i slušamo i često smo i pre toga, ja kao laik govorim, razmišljali o tome kako bi dobro bilo da se opet uvede redovni vojni rok. Gospodine Vasiljkoviću, isto pitanje za vas. Šta se desilo, kakva se to Pandorina kutija otvorila kada je prvo generalštab izašao sa svojom procenom i ne znam oko vraćanja mogućeg vojnog roka, obaveznog vojnog roka u Srbiju? Zbog čega su napadnuti ljudi koji se de facto najviše razume u ovoj zemlji oko toga? I ovo što sam i gospodin Stvanović pitao, zašto se ovo pitanje politizuje kod nas? Ovako, prvo, stvarno moram da vam se zahvalim i da vas pohvalim da ste odvojili ovo vreme da razgovaramo o ovoj trenutno najvažnijoj temi koja dodiruje svaku porodicu u ovoj zemlji. A ja doživljavam služenje vojnog roka iz jednog drugog ugla. A to je da svaka obuka spašava živote. I ja sam to pokazao i primjerom pokazao tokom rata. Mi smo sigurno bili jedinica koja je imala nesrazmerno veliki broj akcija, oruženih sukupa, operacija i nesrazmerno malo žrtava. Pod mojom komandom je poginuo jedan čovek i 4 ranjenih tokom 5 godina rata. Dakle, to je moj ponos. Ja sam neskromno ponosan na mali. I to je samo zato što su imali bolju obuku nego bilo kod njih. I opremu. I opremu. Naravno, i opremu. A sada, vidite, gospodin Stevanović je pomenuo opremu. Izuzetno je važno, ako šaljemo našu decu u uniformu, ako ih šaljemo potencijalno u neki rat, da im damo najbolje ono što možemo. I mi imamo jedan neverovatan primer u ovoj zemlji. Ja ga nigde nisam video u svetu do sada. Da neki mali Srbin iz Zrenjanina u svojoj garaži počeo da pravi vojnu opremu. Kad sam ja čuo za njega prvi put, njegov brat me u stvari upoznao i kaže da to vidim kod mog brata, ti pokažem, on pravi vojnu opremu. Ja razmišljam, daj prijatelju, neki Srbin iz Renjanina pravi vojnu opremu sa kojom ja trebam da se suprotstavim zapadu. Daj, nema da mi trošiš vreme. Jednog dana ja na bojištu vidim vojnika opremljenog vrhunskom vojnom opremom i pitan ga odakle ste to uvezli. Kaže, mane, to pravi ovaj naš u Zrenjaninu. Ja kad sam otišao tamo i kad sam otišao u proizvodnju Mile Dragić, ja sam fasciniran bio do kog nivoa je čovek u tako kratkom periodu, otprilike kao što je Informer za 8 meseci postala najgledanija televizija, tako je Mile Dragić u jednom kratkom periodu uspeo da postigne i da nadmaši NATO standarde. To je neverovatan uspeh na bojnom polju, da vi možete u vreme embarga, sankcija, kad niste mogli da uvozite stvari. I ne samo to, nego taj čovek
je hranio, ne nahranio kao Isus, je nahranio 7000 ljudi na obali Jordana. Možda i više, možda i više. Mile Dragić je hranio godinama 6000 srpskih porodica, od nule, iz njegove garaže. Ne malverzacijama, ne kupovanjem sekundi od neke televizije tamo pa prepodavo, ne, od sirovina koje je morao nekako da uveze ovde, napravio proizvod koji je bio toliko kvalitetan da je morao da se... Da vam kažem nešto, stvarno je šteta što mi u čitankama ne čitamo o takvim uspešnim rezultatima, o takvim ljudima i da ih koristimo kao primer, da to bude primer našoj deci. Vratimo se na služenje vojnog roka. Zašto to govorim? Vi ne možete zamisliti koliko je, šta je značila ta Dragićeva oprema vojniku na bojištu. Kad on dobije njegov pancir, pa dobije njegov šlem, pa dobije termovizijsku zaštitu. Mi dolazimo sada, koncepcija rata se menja. Nekada je kopanje rova bilo najbolji sistem odbrane. Iskopaš rov, zavuče se u rov i ti si tu. Sada, rov je samo meta. Verujte, i videli smo šta se dešava u Ukrajini. Znači, čitav taj koncept mora da se menja. Termovizijska zaštita, termovizijska zaštita, termovizijska zaštita je toliko važna. Danas, evo, ja sam dobio neku informaciju, na primjer, moja bivša jedinica u Australiji. Svaki pešadinac ima termovizijski uređaj na šlajmu gore. Vi nemate šanse protiv takvog čoveka. Znači, morate imati tu zaštitu. E, i imamo ljude koji to mogu da prave. Treba podržati to. Ne trebamo kupovati od Turaka, od ne znam od koga, ako imamo nekoga koji to može ovdje da proizvede. To trebamo podržati, to trebamo razvijati i ponositi se s time. A, druga stvar, moramo shvatiti da, pardon, ako se, vi koji imate malo više godina, ne vi, nego koji imaju malo više godina, sigurno se mene sećaju iz 90-ih, ja sam bio jedan usamljeni glas oko profesionalizacije oružanih snaga. Verujte, usamljen glas. Bio sam, mi sada imamo profesionalnu vojsku, ali ja nikad nisam bio za ukidanje služenja vojnog roka. Vojvoda Mišić je rekao nešto jako pametno i to je jedina stvar po kome ja njega izuzetno baš cenim, gde je rekao, onaj koji hoće mnogo bolje radi nego onaj koji mora. E sad da vam kažem zašto to govorim. Ako vi imate nekog entuzijastu koji hoće da služi vojsku, koji hoće, koji je vrlo, i stavite ga u grupu gde imate više onih koji ne žele da služe vojsku i njegov moral će biti oštećen. Zato mislim da je jako važno napraviti sistem i dati nekoliko alternativa. Ja nemam nikakav problem. Ako vi imate prigovor savesti i ne želite da nosite oružje, nema problema. Ima i drugi poslov u vojci koje možete da radite. Ja sam čak i za to, ako uopšte ne želite da služite vojsku, nema problema. Ne moraš da je služiš, ali ćeš do kraja života plaćati porez za to. I da od tog poreza možemo nekome ko hoće da služi, da mu obezbedimo tu opremu, da ga napravimo da bude bezbednika. Ali ste razmišljali na kakvu bi onda reakciju to bilo kod građana kad biste, na primjer, takav predlog jedan kandidovali, konkretno za porez, pritom? Ja mislim da je to opravdano. Prvo, svako ima, svi smo mi dužni da branimo svoju državu, da branimo svoj narod i to je jedan način na koji vi možete, ako imate prigovor savesti, ne volite uniformu, šta ćete mi tamo da ja vas silom teram? Ne zaboravite da smo mi imali 7000 dezertera. 7000 dezertera, 3500 je osuđeno bilo. To od takvih ljudi mi pravimo potencijalne neprijatelje države. Razumete? Zato, ne želiš da služiš, nema problema, samo ćemo da te oporezujemo i mi ćemo da damo uslove i na taj način ćemo privući više vojnika, kvalitetnih vojnika. Prošle su ta vremena gde se frontalno, nekad je bilo važno biti visok, kao Karađorđe, 2,08 m, je li tako? Imati što dužu sablju ili što duže koplje. Danas to više nije bitno, naprotiv. Ako si malo manji kao ja, na primjer, manja si meta, imaš veća šansa da preživiš. I obuka, obuka, obuka. Ja bih vratio opštenarodnu obranu u četvrtoj godini srednjih škola. Mi imamo 6400, ja mislim, ako, da je ta cifra, da imamo učenike srednjih škola u završnoj godini. Znači, oni su već 17-18 godina. Ja ne vidim zašto se ne bi uveo ozbiljan predmet u škole opštenarodne odbrane, ali toliko ozbiljan da možete da padnete godinu ako ne zadovoljite te uslove. Na taj način, imate 6400 regruta svake godine.
ali da to bude ozbiljan predmet koji se predaje 3 puta nedeljno, 4 puta nedeljno, koliko toga ima, pa onda, šta znam, 3-4 puta godišnje na vikend odu na gađanje, da provedu noć u kasarni, da nauče kako se nosi uniforma i tako dalje. Da dobiju to elementarno znanje, prva pomoć. Verujte, na služenju vojnog roka, jedna od glavnih obuka je pruženje prve pomoći i to treba svako da bude. Što u nekoj incidentnoj situaciji u celoj zemlji pomaže. Tako je. Znači, to bi trebalo vratiti i u škole. To je mnogo jeftinije nego držati vojnika 24/7 u kasarni i hraniti ga, obezbeđivati ga. Mislim, imate dovoljno, oficiri obično rano idu u penziju, ali imaju beneficirani radni staž. Znači, imate koliko god hoćete predavača koji bi mogli da drže ta predavanja, ako bi se to uvelo. Ja razumem da odbrana je jako troma institucija. Vi da promenite dugme u vojsci, treba da koliko prođe, vremena. Da prođe, da, određenje. Pa ja mislim, 1991. Kad sam ja pokazao Kninđe, to je trebalo vremena da se... Ali kad pogledate danas, svi ti vojnici danas liče malo na Kninđe. I na način na koji nose oružje i njihove uniforme i njihove beretke, ne nose više šajkače, ne nose više. Tako da nešto je ipak primjeno, samo treba malo duže vremena. Ja mislim da obavezno treba raditi obavezno služenje vojnog roka, ali dati i neke alternative. Druga alternativa je aktivna rezerva. Mi nemamo, nažalost, imamo samo 30 minuta i šteta je. Mi bi mogli satima da pričamo o ovome i siguran sam da bi gledaocima bilo jako interesantno. I ako imate prilike, molim vas, produžite ovo, jer imamo toliko toga da kažemo. I nekih dobrih ideja koje ovde nisu viđene, a mi koji smo bili negde napolju pa smo imamo bar nešto s čime to možemo da uporedimo. Ali mislim da bi, ako date neku alternativu ljudima, gde možda da ne mora da služi 6 meseci od kuće, nego da bude u aktivnoj rezervi. Šta to znači? Celog života, svaki drugi četvrtak, mesto kafane, mesto pozorišta, mesto bioskopa, odlaziš u kasarnu, u uniformi koji si opeglao svojom strujom, koji si oprao svojim deterđentom, čizme koje si izglancao svojim imalinom, postrojavaš se, zadužuješ ličnu opremu na oružanje, imaš 4 sata intenzivne obuke. Prijatelji moji, ja u dobro isplaniranoj lekciji za 4 sata mnogo toga mogu da te naučim. I ako to svakog četvrtka radimo, ti ćeš konstantno biti u toku dešavanja. Naprimjer, ajde pogledamo neko novo oružje, kao što su dronovi. To je sad nezamislivo bez dronova. Šta vredi da ja vas držim tamo 6 meseci, da vas naučim da radite s nekim dronom i za 5 godina, kad te budem pozvao ponovo, to su neki dronovi koje ne prepoznaješ uopšte. I kada ti ga dam, upropastit ćeš ga upravo. Ali ako svakog drugog četvrtka ti se igra sa tim dronom, pa svaki novo, sve inovacije, ti to pratiš, ti se konstantno u to, konstantno si. I da vam kažem nešto iskreno, ja bih više volao da imam na bojištu 40-godišnjaka ili 50-godišnjaka sa iskustvom ili 60-godišnjaka ili klinca od 18 godina koji još uvek, razumete, tako da vratiti u škole, obavezno vratiti u škole, to je najjeftiniji način da damo obuku. Treba nam ljudi, mi smo u potencijalnom okruženju neprijatelja, totalnom okruženju. Volio bih da se vratim na to, gospodine Stevanoviću, hteli ste nešto dodate? Odar sekus. Da. Pre nego što dodate to, zanima me ovo sve što je gospodin Vasiljković rekao, to delo je kao jedan obiman plan koji bi trebalo polako, postepeno sprovoditi u delu. Da li mi za to prvo imamo vremena? Sredstava imamo, ekonomija je stabilna, stabilnija nego ikad. Da li imamo vremena i šta očekujete, pošto eto, bavite se nečim što je usko povezano i sa anketama i sa ono što je Vox Populi, dakle glas naroda, kako bi narod reagovao na sve ovo, ne samo ovo što je gospodin Vasiljković izneo, nego uopšte na plan države o vraćanju i modernizaciji uopšte samog vojnog, obaveznog vojnog roka. Ma, samo bi se nadovezao na ovo što je Kep kazao, što je veoma bitno. U smislu kako bi reagovao narod na ovaj predlog, potpuno sam siguran da bi naši građani reagovali pozitivno. Vi imate jednu izreku u srpskom narodu da onaj koji nije služio vojsku, teško će da se oženi. I možemo da podelimo one koji žele, koji će služiti vojsku i one koji imaju prigovor savesti, nemamo nikakav problem. Međutim, ovi koji su služili i bili u vojnom roku, oni treba da imaju neke benefite. Jer su radili servis, kao u Americi. Čim kažete da ste oficir, oni vam odmah kažu hvala vam na vašoj službi, na vašem servisu. To je veoma časno zanimanje.
odgovorno zanimanje je što najvažnije u tom zanimanju vi rizikujete svoj život. Tako da mislim da uopšte ne bi imali problem. Naravno, tu treba mnogo stvari da se reši. Kad će oni izlaziti? Tehničke stvari koje treba. Da li će izlaziti? Da li će imati svoje civilno odelo? Da li će svake nedelje da idu? Da li ovo što je KEF fenomenalno uradio da mogu oni sami da održavaju? Da li će ići? Da li će ovi iz Beograda služiti u Beogradu? Ja bih više voleo, neka upoznaju malo Srbiju, neka idu po svim ovim mestima, da se to vide kako je. Što se htio isto da vas pitam, zašto se nekada, barem iz priče vidim starijih nekih generacija, na primjer služenje vojske u ondašnjoj JNA, nije se gledalo kao priprema, ne daj Bože, za neki rat, nego kroz druženja, ljudi su prepričavali ta prijateljstva iz vojske, iskustva koja su stekli. Zašto mi danas ne možemo da prosto promenimo fokus i da kažemo pa to je između ostalog i negde zamisao i ovog nekog modernijeg služenja vojnog roka? Pa možemo, upravo to i radimo, možemo. Mislim, zašto nismo sve gledali kroz neki kataklizmični scenariju koji, ne znam, će jednog ono... Ne, da vam kažem nešto, opozicija radi svoj posao. Bilo šta da predloži pozicija, oni će to da kritikuju. Iako sam pokudno siguran... Da, valjda postoje neke stvari koje nisu stranačke, postoje nešto što je državni interes. Naravno da postoje. Pa naravno da postoje. Mislim da će... Da oni po prirodi stvari kritikuju, ali da u stvari se slažu sa svim tim predlozima i da možemo zajedno tu da se dogovorimo. Da li će bude 4 meseca, 3 meseca, šta sve treba da uradimo, kakve će stvari, ali da postoji redovni vojni rok. Ako mogu da se dodržim, ovo mislim važno. Prvo da se posetimo. Svako od nas je dužan da brani svoju državu. Znači, imamo obavezu da je brani. Dobro, evo, sada. Ovo proizvrči, evo, ovo prva rečenica iz zakletve, dakle... Da. Međutim, ima nekoliko načina na koje ona može da se brani. I ja bi više volao da imam vas koji ste u aktivnoj rezervi. Mi ovdje imamo neku aktivnu rezervu koja se povremeno poziva. To ne vredi 5 para. Mi treba da imamo aktivnu rezervu koja se redovno poziva. Svaki drugi četvrtak, do kraja života. I da za to dobijete pola dnevnice, za to 4 sata koliko radite. To je odgovoran posao, isto mnogo odgovorniji nego posao doktora. Doktor može da, nestručan doktor može da ubije 1, 2, 3 pa će da ga sklone. Nestručan vojnik može da napravi takvu štetu koju ne možete da zamislite. I košta, on iracionalno rasipa municiju, ne održava opremu kako treba. On je skup mnogo, verujte, najskuplji je taj besplatan, silom mobilisan vojnik, on ne vredi ništa. Ja vam kažem, ja se divim nekim oficirima JNA koji su morali da rade s takvim ljudima. Meni je bilo lako, ja sam imao dobrovoljca, obezbedio sam neku logistiku za njih, obezbedio sam dobru opremu, čak sam obezbedio i neki džeparac koji tada još nije postojao. Kad smo mogli i na taj način... Zato što imali takve rezultate. Da, i najvažnije, podigli smo status tih momaka. Momci moji, kad su hteli da muvaju devojke, oni obuku uniformu. Dok je vojnik na služenju JNA samo gledao da skine tu uniformu što pre. Gledao je na sat, koliko mu sati ostalo dok ne mora da skine uniformu. Ali evo sad prilike da vas pitam, zaista to što ste vi tada napravili od svoje jedinice nije bilo tipično za ono vreme. Ne. Malo smo mi zajednica koja teško prihvata promene u svakom smislu, a posebno kada se nešto tiče bezbednosti vojske i tako dalje. S čime ste se sve susretali dok ste formirali tu jedinicu kasnije, radeći sa tom jedinicom, čega je sve bilo? Otpora, pretpostavljam, je bilo. Pa, pogotovo od nekih, ono, iz redova JNA. Jel, Bože, krademo mi slavu. Resumite, to je bila jedna stvar. Druga stvar, ta vojska neadekvatno obučenih vojnika je statična vojska. Oni, i mi smo to videli na ratištu, oni nisu mogli da pomere liniju fronta. Znate, pomeriti, pokrenute liniju fronta zahteva dosta znanja, jednu fantastičnu koordinaciju između rodova i tako dalje. Tako da, obuka, i danas nekad ste imali samo koplje, i to je to. Sada imate tehnologiju koja svakim danom je sve kompleksnija i kompleksnija. I nekad je koliko imaš vojske, pa onda
oni koji ostanu više živi, oni su pobedili. Nije više tako. Danas, evo, da ću vam jedan primjer, u Bici za glinu, to je jedna od najuspešnijih naših akcija tokom tog rata. Ja čitao sam jedan izveštaj svedoka na mom suđenju koji je rekao, pa mi nismo videli ni jednog tamo, pa nisu mogli da nas vide. Nas je bilo 21, njih 650. Mi smo ih viđali, oni nas nisu mogli da vide. Jer nas je bilo toliko malo, ali smo bili tako dobro uvezani. Tako smo dobro bili organizovani i verovali jedan drugom. Tako da znam, ako je Pera tamo, ja znam da mi je taj... A vi ako imate silom mobilisane ljude, to silom mobilisanje trebamo da shodimo. Da, ima tu obavezu. Znači, možeš da bude silom mobilisan, možeš da ideš u aktivnu rezervu. Aktivna rezerva je mnogo jeftinija nego držati vojnika 24/7. A i ne samo to, nego to je mnogo bolje obučeni vojnik, jer vi konstantno updateujete njegovo znanje. I prijatelju moj, ako ti, izvinim, imaš mnogo, dosta godina mlađa od mene, se obraćam sa ti. Hvala na tom. I lepše je. Ako ti svake druge nedelje odlađeš između tog perioda, kad vidiš nešto na internetu što je vezano za to, ti ću zapamtiti, ja živiš u tome. Tako da živiš paralelni život i civilni život voditelja, šta već radiš ovde, ali svakog drugog četvrtka ti si tamo 4 sata vojnik. I 2 puta godišnje postoje vežbe na koju možeš da ideš na 2, obavezan si da odeš na 1 od 14 dana gde sudejstvuješ sa profesionalcima, sa aktivnom vojskom, sa ovima koji su silom mobilisani, sa policijom, sa žandarmerijom i na taj način... Šta sam hteo da vas pitam još? Imate iskustva i sa... Bili ste na zapadu, znate kakve su vojske regiona. Napravite mi jedno poređenje današnje vojske Srbije sa vojskama regiona iz naše komšiluka. Gde je ta naša potencijalna snaga, prednost, opet kažem da ovo ne shvati niko pogrešno, ja ne govorim o prednosti u nekom budućem ratu, prosto govorim da svi treba čuvamo taj neki svetski mir koji je definitivno ugrožen i vidimo na nekoliko frontova, ali gde smo mi tu kada je vojna industrija u pitanju, kada je obuka u pitanju, gde je pozicioner i kako srpska vojska? Ja verujem, ja sam britanska škola, znate, bez obzira što nam baš one nisu naklonjeni i kako mišljenje imamo o njima, moramo da respektujemo, da poštujemo britansku vojsku. Britanska vojska je stvorila imperiju nad kojom sunce nikad nije zalazilo. Znači, nešto su radili pametno. A britanski oficer je poštovan čovek. Verujte, pred sudom reč oficira je jača nego reč policajca ili reč građanina. Smatra se da časna oficirska reč je vrlo važna, vrlo... Ali da bi to uradili, moramo da dignemo status te ljude. Dešava se to i mi idemo u tom pravcu. Evo, vidim da su podigli plate ovim specijalcima i tako dalje. To je već počelo da se radi u pravom tom delu. Ja mislim da ljudi kao što su Mile Dragić, koji su u stanju da proizvedu, koji imaju mozga za to, koji su se dokazali, pa kao i ovaj Mitrović koji je napravio ove dronove, pa ja bih stavio sve institute koje imamo iza njih, daj da ih usavršimo, treba će nam to. To je, sljedeći rat neće ličiti na rat iz 90-ih. I sigurno neće ličiti na rat, na drugi svjetski rat. Mi moramo da se prilagodimo tim novim vremenima. Ja se bojim da u regionu možda brže se adaptiraju malo nego mi. Mi smo malo tu tromi, malo tu spori. Ovo što ja pričam nije prvi put. Ja sam i pisao i prosledio na sve adrese koga ja mislim da bi to interesovalo. Verite, nikada nisam dobio čak ni odgovor, primili smo vaše pismo. Međutim, zašto je to tako? Da bi se bilo šta promenilo u armiji, to je mnogo nivoa. I potreba je samo jedan negde koji će to da stavi u fioku i da to ne ide dalje. Mislim da moramo da nađemo neki način gde smo više fleksibilni, gde možemo brže da odreagujemo, da ne trčimo za događajima, nego da budemo jedan korak ispred. I kažem, ja bih voleo da vidim više načina služenja vojnog roka, da možemo da prilagodimo šta vama odgovara. Vama ne bi odgovaralo da vi 6 meseci ne možete da radite svoj posao i da morate da budete u nekoj uniformi, ali bi vam možda odgovaralo da svako drugog četvrtka od
18 časova do 22 časa budete u obližnoj kasarni. To bi mogli da radite, uživali bi u tome, bili bi dobar vojnik i to je, na primjer, ta alternativa koja mislim da se nudi. To je mnogo jeftinije nego da ja vas čuvam i hranim i oblačim i perem i lečim 24/7. To je jedan način. Da se ta elementarna obuka stavi u škole. I škole imaju sve, mnogo je jeftinije. Jel vidite, u jednoj školi koja ima možda, šta znam, 1000 džaka ili 700 džaka, sve što vam je potrebno jedno 30 oprema koji drugi razredi koriste svaki put. A da stavite 700 ili 1000 u kasarni, vama treba 700 ili 1000 oprema. Jer razumete, koliko je to jeftinije, koliko je to racionalnije. I gde je problem? Svi ljudi koji čuju ovo u razgovoru, samo svi se oni slažu. Ali niko ne pravi korake ka tome. Jer ti koraci se prave jako sporo. Možda zato što nemaju iskustva s tim. I meni je lako da pričam, imaš ime da poredim. Nažalost, ljudi koji su ovde rođeni, ovde služili, nisu, pogotovo do skoro, oficirima je bilo zabranjeno da idu van zemlje, do 90-ih. Tako da, ja se nadam da će biti sluha. Mislim da svi moramo da podržimo vraćanje. Izvinjam se što vas prekidam. Idemo sada direktno na prenos svečanog događaja kojom je prisustvovao predsednik Aleksandar Vučić, gde će između ostalog se obratiti svečanom skupu, biće dodeljene i odlikovanja i medalje. Da vidimo, idemo slikom i tonom tamo. Evo, dakle, i dalje pratimo svečanost povodom Dana državnosti Republike Srbije. I dalje sam sa svojim gostima
u studiju i negde si naslanja ova tema na sve ovo. Srbija u vrlo specifičnim geopolitičkim okolnostima obeležava ovaj dan državnosti. Eto, i vas da pitam, pitao sam i ministra, da pitam i vas u kakvom to okruženju geopolitičkom Srbije obeležava današnji dan državnosti? Pa, ukratko, mi smo u potencijalnom, totalnom okruženju neprijatelja, NATO. Da moramo da učinimo sve, da stavimo mnogo više i medijskog vremena da bi se razgovaralo o ovoj temi, i naoružanja, i vojske, i to moramo da uradimo što bolje možemo da bi imali što veće šanse da možemo eventualni neki totalni rat da proživimo. Ali jako je važno da ne čekamo da to krene, već da budemo jedan korak ispred toga i da se spremamo za to. Gospodine Stevanoviću, kako se po vama Srbija drži u ovom grotlu svetskih ratova koji su trenutno aktuelni? Rat u Gazi, rat u Ukrajini, šuška se, taj Tajvan je... Pa mi radimo ono što je najpametnije. Pojačavamo našu ekonomiju. Što smo jači, više će da nas cene i to je to. Mislim da smo tu na dobrom putu.